Dobar dan. Dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim posne minjone sa čokoladom. Za minjone je potrebno 100 g posnog mlevenog keksa, 50 g šećera u prahu, 100 g posne čokolade, 1 kaščica ekstrata ruma, 1 kašika kakao praha, 50 g želea i 1 skuvana Nescafa. Za valjanje je potrebno 100 g rendane posne čokolade. Pomešat ću keks, kakao i šećer u prahu. Dodat ću ekstrat ruma, iseckan žele i malo promešati. Dodavat ću pomalo kafe i zamesiti smesu. Istopila sam 100 g čokolade i dodat ću ju u smesu. Sačekat ću nekoliko minuta da se smesa stegne, čokolada stegne, da bi mogle da se prave kuglice. Od smese ću praviti kuglice i valjati u rendanu čokoladu. Kuglice ću stavljati u papirne korpice. Minjoni sa čokoladom su posni sitni kolači koji se naprave za 10 minuta. Veoma su ukusni, kao neka luksuzna bombonjera. Obavezno ih napravite. Ako se još niste prijavili na moj kanal Ukusna hrana, prijavite se. Vidimo se uskoro sa novim receptom. Prijatno!